stručnost dvoje izvrsnih vinara je sada na proveri. Dobro je nešto od belog vina. To si pogodio. To sam pogodio u startu. O, super. Da vidimo dalje kako to ide. A, ovo je suviše lako. Ja imam odgovor. Greši se na lakim stvarima, se greši. To je istina. Ajde, ima tamjanike, ima rizling, ima savijona. Šta bi to moglo da bude? Bela golubica, naravno. Vidimo da li smo oboje pogodili. Ove igrice su jako dobre. Da li to prvi poen ide Marini? I mogu da budu neki put jako komplikovane. O, bravo Miloše, pogodili smo. Bravo, bravo domaćice. Bravo, može. 1-0 za sad. Dobro.